Ok, Six Underground je novi film legendarnog, kultnog, genijalnog Michael Baya i ovo je njegov super skupi film od 150 miliona, jer mu je Netflix dao 150 da. Miliona. Ovo je njegov autorski film od 150 miliona da. Dolara, kao što je Irishman autorski film da. Seza od 150 I miliona dolara. I iste pozitivska priča da su oni dali reditelju 150 miliona i dali mu da radi šta god hoće. Da. Ovo je Michael Bay bez ikakvog nadzora, jer koliko smo primetili, Miloše, u poslednje 2-3 godine, uglavnom, Netflix daje pare rediteljima i svu slobodu da budu šta god hoće, pa to ima i genijalne i užasne ishode. Ako ste hteli da gledate Michael Baya bez cenzure, bez kontrole, ovo je pravi film i vidite da čovek nije za, vjerojatno za neku instituciju što se mene tiče, jer njegovi filmi su opasni za zdravlje. Prvih 20 minuta, 15-20 minuta filma su jedna akcijna scena sa kolima, od koje su meni počeli da sevaju onako varnice u glavi, dobio sam skoro pa epinapad, iako ne patim od epilepsije, od koje i dobio sam ono motion sickness i ono mučninu i vrtoglavicu, jer ja mislim da u tih 15 minuta ima 375.000 rezova. Ni jedan jedini kadar ne traje više od 200. I to je bolesno i sve to uz humor Michaela Baya. Ima jedan slow motion, da. Možda i dva. Humor Michaela Baya, koje znamo još iz Transformersa, da je najgori čovjek, uporno misli da je smešan, a ima najgori humor od svih reditelja pri ikada. Čemu, za razliku Transformersa, da je to ipak bio njegov cenzurisani humor. Da. Ovde je rated. Ovo je necenzurisani humor. Koji je, gde imamo i creva, i oči, i delove tela na sve strane. I jesi li primetio takođe koliko se on, onako, sve vreme dok traje ta jurnjeva, sprda sa tom idejom kao kao šta ako bi ono kao zgazili nekog od ovih nevinih prolaznika, šta ako bi zgazili ono kao ženu koja drži bebu u naručju, da. Šta ako bi zgazili ove slatke male kučiće, da, jako i pošto jako... možete zamisliti Michael Bay kako se ono kao kikući ono kao jako zabrinjavajuće. I da, bukvalo mi nije bilo dobro, ali preživio sam, ali samo ta scena, to je nešto najgore što sam video u životu, najgore montaža, a pritom to što vidimo je izvedeno toliko skupo i vidimo praktične efekte i vidimo kaskadere šta rade i sve to bačeno dato Michaelu Bayu da on iskasapi i jedva sam preživio tu scenu, nisam mogao da podesam ni Ryana Reynoldsa, ni jednog lika dok su tu, ni jednu repliku, ni jedan pokušaj humora, bilo mi je muka od svega, dijalog koji je užasan i sve. I kad se sve to završilo, rekao, ajde samo da vidimo čemu je film. I vidimo da je film o Amerikancima koji idu da spasu državu na Bliskom istoku i rekao, marš u pičku materinu. Da, idu da izvedu puč u nekoj... Da, oni da spase. Državi koja je tu pozicionirana između Bliskog istoka i bivšeg Sovjetskog saveza, recimo, tako zvuči. I oni idu da, anđeli čuvari Amerikanci idu da reše problem državi. Ono što čak ni američka vojska ne može da uradi, ali može Ryan Reynolds i njegovi... Da, a i znamo da generalno da Amerikanci gde god ode, oni su mirotvorci. I tu sam samo ugasio film i ovo je bez problema najgori, jedan od najgorih visokobudžetnih, visokoprofilnih filmova koje sam gledao u životu. Ovo je Cats, na osnovu prva pola sata. Mislim, dao sam još par catchova, to su bili filmovi sa manjim budžetom i ovo je 150 miliona sa Ryanom Reynoldsom i Michaelom Bayom i ovo je najveće smeće ikada i... treba da se nađe svaka kopija, da se spali i Michael Bay da se pošalje na neko lečenje, na neko vreme, ili da mu se da nešto da smiri ono svoj tinejdžerski duh, ne znam šta je njemu. To za tinejdžerski duh se nažalost nikada neće desiti. Ja sam ovo pogledao do kraja. Volim da vidim Michael Bay kad je tako... Nije zauzdan nečim što je velika franšiza, odnosno PG-13 rating i neka određena očekivanja, konkretno nešto što nisu Transformersi, ali ovo je nekako kao druga krajnost to. Tako da meni ovo na kraju interesantno, niti mi je jedan od njegovih omiljenih filmova,
ali mi zapravo je daleko od njegovog najgore filma. Odnosno, meni su ti neki na momente te njegove egzibicije, odnosno uvid u bolesnu psihu Michaela Baya je bila mi je na izvestan način, da kažemo, zabavno. A meni je najveći problem ovog filma bio što nisam mogu da više nisam pogledao do kraja, ali struktura je potpuno sjebena. Imao sam utisak kao da je ovo trebalo da bude ono najskuplja Netflixova serija svih vremena, ali su rešili ipak da rade potencijalni serijal filmova, ali na taj način što ovaj film deluje kao da treba da bude pilot, plus u kome upoznajemo, jel, te likove i plus sebi, finale. Plus ono, finalna udarna epizoda serije. I to je nekako zbuđeno u jedan film. Nakon tog uvoda koji je, mislim da taj uvod malo ima, da je malo taj bio troll moment gde je kao, e, a ko ovo izdrži, može da gleda, ko ne, zdravo, kao ovo nije film za vas. Znači, bio je ono, namerno je odvrnuo gazu daske, namerno je bio ono, odvratan sa humorom, politički nekorektan, ali na onaj način kad to više i nije ni smešno, divljo je sa montažom itd. A, bukvalno kao test i izdržljivosti. Bukvalno. Vjerojatno je bio kao, kako još da iznerviram ljude, kao, dovedite mi Jamesa Franka, ne može, dajte njegovu brata. Elem, ko je to izdržao? Ja sam izdržao. Ja sam čast. Imao problem zapravo sa sledećim dijelom filma, gde se vidi taj strukturalni problem, gde nakon nečeg što deluje kao uvod, dolazi nešto što je i dalje uvod, ali u smislu, sad ćemo da uvodimo likove. I tu sam već bio malo kao, ok, ovo sad, ne mogu da verujem, ali kao film Michael Bay mi postaje dosadan. Dobro, onda je on sa time kao završio, ja sam pogledao na sat, prošlo je više od sat vremena, film počeo. U smislu kao, sad počinje ta finalna epizoda, počinje akcija, idemo da izvršimo puč, jer why not? Taj deo je možda i objektivno najgledljiviji, jer tu su s jedne strane pustili Reynoldsa malo više kao komičara, ali na onaj način na koji više podsjeća na ono što je radio možda u Deadpoolu, a manje se osjeća utjecaj Michael Bay. Genijalan moment, mislim bar meni, genijalan moment sa magnetima. Kad krene Ryan Reynolds da koristi, ovo je teško opisati, uglavnom koristi super magnet na taj način što vidi se to malo i u traileru, što u nekom trenutku bukvalno krenu na sve strane da lete ovi bezimeni henchmeni sa sve hladnim i oružjem, bombama koje eksplodiraju i ima onako zanimljivih momenata uništavanja ljudskog tela, eksplozija i svega onog što vole, jel te, mladi i Michael Bay, mlad duhom. Evo, onda ja nisam mlad. Opet ću kažem, ovo nije dobar film. Ovo nije dobar film čak ni u kontekstu Bayevih filmova, zato što, recimo, Bad Boys, pogotovo Bad Boys 2, koji ima tu vrstu Bayevog humora, koji ima tu vrstu eksploatacije, je ipak ima vrlo jasnu strukturu, ima likove koji su mnogo bolje iskorišćeni, ima protagoniste. Ryan Reynolds ovde jeste i nije glavni lik. Ryan Reynolds je ovde doveden da bude Ryan Reynolds. Bej što je stari i veći tinejdžer. Ostali likovi su gotovo nebitni, mislim, iako su mogli biti, nisu ništa ni urađeno sa njima, i svodi se na akcione setpisove. Bukvalno ovo je film koji su negledljivi. Toliko ogoljava Beja na ono kao, evo, ovo je ono što je najbitnije, ostalo može i ne mora. Ostalo je nužno zlo, ali evo, dobijete akcijne set pisove i neka kao pričica da to spoji i Ryan Reynolds, jer Ryan Reynolds popular danas vole mladi da. Ryan Reynoldsa, zna da bude duhovit u akcijnim filmima i sve je to stavljeno u blender. Sa malo američkih zastava, malo super modela. To se podobno, meni nervira što Michael Bay može bolje. Michael Bay može, ali ne može, dobro je može bolje. Ali on je regresirao sa ovim filmom. To što su mu dali pare, uspio je donekle da ono, snimi nešto što će da biti gledljivo ljudima koji su navikli na njegove filmove i koji nalaze nešto zadovoljstvo u tome.
Kao što sam ja. Ali to je to. Gledljivo i ovaj film ne mogu da budu u istoj rečenici. Tako da, nažalost, ja sam imao veće očekivanja na momente... Why not? Bay je snimio jedan od svojih najboljih filmova u poslednjih 10 godina, to je ovaj Pain and Gain, ali to je film kada je dobio jako mali budžet i to je bila varijanta između Transformersa kao, evo, ajde, kao zabavlja se. I snimio jedan od svojih najboljih filmova koji bi bio bolji da su ga recimo žila braća Coen, to je ta vrsta priča, ali pošto je Bay snimio je svoj najbolji film koji ima problema. A ovdje je snimio svoj najbejovski film. Da. I to je zaista ono kao... Ovo je everything wrong with Michael Bay. Ovo je ono varijanta kao, ne znam, čak i za ljude koji vole slatko, da, kada bi uzeli da piju, recimo, znaš, ono sokovi na razbluživanje sa sirupom, da, da. Da uzmiš da piješ sam sirupom, naravno. Da, da. Na X. To je otprilike ovaj film. Ja sam ga pogledao i imao sam na momente problema u smislu kao, ovo je preveliki napad na čula, osjećam se blago iscrpljeno, ne kao posle neke Transformersa, to je ipak mnogo gore meni bilo, a ovo sam uspio da pogledam, na momente mi je bilo zabavno, nije mi bilo žao, pošto neke scene, neki momenti, neki potpuno ono kao grotesni momenti koji ćete vidjeti samo u filmu Michaela Baya, nije mi zbog toga žao, ali u suštini meni ovo nije najbolji film Michaela Baya, ali nije jedan od najboljih, tako da ovo je ono, u najboljem slučaju 3 minus, ali ljudima realni, verovatno je 2 plus, nego imam to iskušenje da mu dam veću ocenu nego Star Warsu, ali da. Samo zbog toga. Ali, ne. Cats. Za kompletiste Michael Bay. Ili, da vam kažem ukratko ovo što je Miloš pričao 15 minuta, jedan od najgorih filmova, visokomučnih filmova koji sam ikada vidio u životu. Negledljivo. Ili 2 plus, ako kažem ja. Dobro, možda jednog dana kao ćemo napraviti retrospektivu Michaela Baya, pa... Ne želim ovo opet da gledam, bili si normalan. Ja bi se mogu jedno da gledam. To je to što se tiče recenzije za Six Underground. Do sledećeg slušanja. Pozdrav.